1, 2, 3, idemo. Ćao svima, Brandon ovde, nismo se dugo videli, evo tu sam. Hoću da vam prokomentarišem moje viđenje Zadruge 5 i pojedinih zadrugara. Ne znam odakle da počnem, da li od Dejana Dragojevića Papuče i koji je u raljama Dalile Dragojević, veštice, znači ona potpuno vešta žena, veštica. Meni je fascinantno što se dešava i iskreno gledam i ne verujem, ja koji sam bio po realitijima svim mogućim, osim Farme, i koji sam bio u zadruzi, nisam imao prilike da vidim sadomazo odnose pojedinih ljudi misleći na Maju i na Cara. Znači, to je haos šta se dešava između njih dvoje, a mislim da je Maja agresivna iz određenih razloga. To su letos kada sam se družio sa Majom i kada je bila kod mene, konstantno je trpala u sebe neke tablete, kapsule za mršavljenje koje sadrže enormnu količinu kofeina i ona je uzimala, trebalo je da se pije 4, ona je uzimala 8 dnevno i to pije već jedno duže vreme, ona to koristi, to je njoj kao terapija, jer ona konstantno sedi i gleda da li sam se ugojila, da li se ugojila i slično tome, što znači to dodatno uzima kapsule kofeina, što znači moj dolazak do zaključka šta se desilo sa njom i njenim ponašanjem, zapravo ona je na legalnom dopingu. Kofein je u sportu jedna vrsta dopinga i čak neki profesionalni sportisti se testiraju između ostalog i na kofein, a ona ga koristi u enormnim količinama, što znači kofein deluje na njenu hiperaktivnost, na njenu mentalnu razdraganost i sve to ukupno kulminira nedostatkom apetita. Ona nikad nije gladna i njoj nikad hrana nije na prvom mestu. Što znači nedostatak apetita povećava nivo agresije kod nje, ubrzava se ceo metabolizam i ima tu nenormalnu snagu, nenormalnu energiju, svi se pitaju kada će se umoriti i to dovodi u njenom mozgu do jednog potpunog disbalansa da se jednostavno predozira sa tim kofeinom, ne može da spava, preaktivna je i ona je zapravo navučena na ogromne doze kofeina koji se nalazi u kafi, a imaju ga neki preparati za mršavljenje i još dodatno taj preparat koji ona konzumira već duže vreme. Uz to njoj, ne znam ko to objasnio, ali ona uzima dodatne kapsule kofeina i ona je na dopingu, znači ona je dopingovana i zato je agresivna. Mislim da ona to konzumira i u realitiju, jer to ništa nije ilegalno. Mislim, svi generalno mogu da koriste svoje suplemente i ja sam koristio svoje suplemente, koristio svoje lekove, svoj Xanax i tako to. Dakle, ništa ona ilegalno ne koristi, ali ona zloupotrebljava nešto što je namenjeno da se namenski u određenoj količini koristi, samim time da koristi više nego što treba, ona je dopingovana. Znači, to je doping i to doprinosi njenom agresivnom ponašanju, to doprinosi njenom mentalnom neskladu, njenoj agresiji, hiperaktivnosti, izdržljivosti i jednostavno zbrki u mozgu, jer kao što ste videli, ona ne može da se sastavi sama sa sobom i sa Filipom, ne može da se odmori ni sat vremena, a da nije svađa u pitanju. Takva je bila i ovde kad su bili, ona je njega krenula da tuče i krenuli su da prave frku kod mene. Ispred nas je popila 7 tableta tih i bila je mirna pola sata i odjednom je počela ga ispituje, on je sedeo na mojoj beloj fotelji
i onda ona krenula nešto na njega, pa je krenula ga šuta, pa promaši njega, pa udari fotelju i onda... I onda sam se ja iz bojazni za svoj stan i interijer pobunio i onda je Filip Car rekao Brendonu, izvini zbog ovoga, idemo mi. I onda su oni nastavili, znate, ona priča, udaranjem glave u lift i probudili su komšinicu sa prvog sprata, predsjednicu stanara. To je to. Mislim da je ona dotakla dno dna. Što se tiče njenog ponašanja, ona je jedna od najekcentričnijih ljudi koje sam ja sreo u realitiju, koji su kasnije kulminirali u to što je ona danas, ne znam kako bi nazvao to, kako se ona ponaša i šta radi. Tako da ona postiže jedan epilog fenomena, reality fenomena sa tim svojim ponašanjem i svim stvarima koje radi. Sigurno ste primetili kako nešto stalno uzima, drobi, mrljavi i nešto stalno gricka i tako to, drži te svoje kapsule za mršavljenje u šminci, u nesesaru za šminku. I tako, to je ona lemur na dopingu kofeina, znači havarija. To je što se nje tiče, a Dejan i Dalila su po meni katastrofa, kanalizacija nad kanalizacijom. Ja sam gledao i ne mogu da verujem da osoba koja je doživela javnu prevaru pred svojim očima na 15 metara od sebe i totalni napad od strane Dalile i kontra, ne znam kako bi više to opisao, sve ste videli. Ja njega smatram nekim neodraslim dečakom koji prihvata nju sa svim njenim manama i katastrofom koje je uradila, samo da bi ona njega vodila kao malog dečaka i brinula o njemu i vodila ga kroz život, potpuno jedan Tupson, iskreno, nemam lepe reči, koji je srozao sebe time što je dozvolio da ga ona pravi majmunom i da se igra sa njim, da ga javno ponizi, i on je prešao preko svega toga, oprostio joj tu blamantnu prevaru, sve te neke napade na njega i slično tome, samo da bi mu ona titrala i, znači bavila se njime kao nekim psom. Znači, meni to tako izgleda, njegovo ponašanje uopšte nije normalno. Ta njegova faca, blentava, kezava, samo gleda gde ona i kezi se, ne bi li mu dala čokoladicu, neki taj odnos je vidan kod njih, nema hemije, nema ništa, totalno disfunkcionalna veza, ona je bukvalno pala i zato se vratila kod njega, inače ne bi da je Filip ostao sa njom, tako da oni su smejurija teška i samim time Dejan razočarao verovatno svoje glasače i nameru da dođe do prvog mesta, taman se bio ufilmao, ali eto, Dalila je odlučila da mu priđe i uspešno je to uradila, onako veštičije, i katastrofa, ali totalna katastrofa, jeftino. Ostali ljudi, ja ne znam, baš mi ih je žao, što, eto, ima zanimljivih, poput Denizi, tako to, jednostavno moraju da sede i da slušaju šta se dešava vezano za ovih 5-6 ljudi, i moraju da ćute, inače bit će kažnjeni. Mislim da neće doći do izražaja, jer da su došli, trebali da dođu do izražaja, već bi isplivali, ili imaš faktor X ili nemaš. Takav ulaziš u reality ili ne ulaziš. A ima i dosta ljudi koji po prvi put ih vidim, evo sad u ovom periodu kako gledam, nisam ih vidio do sada. Moram da pohvalim Janjoša, Janjoš je mnogo gotivan, stvarno,
Ja i on smo bili dobri, ali smo se pred kraj udaljili. Ja sam se udaljio od njega i od svih ostalih. On se uvredio zato što sam ga maksimalno iskulirao, ali meni je jednostavno u glavi svirnuo kraj i ja sam želeo da se skroz isključim i isključio sam se, ali mnogo interesantan u ovoj zadruzi. I eto, jedan je od likova koji su mi ostali, da kažem, ok, da ih vidim na TV-u i da mi je zanimljivo ono što rade, a da ih znam, eto, iznutra. I Denise, nju takođe podržavam i ona je skroz zanimljiva, inače ostali, Dalila, Dejan katastrofa, kanalizacija što se tiče nekog odnosa koji se može predstaviti na televiziji i Maja, brate, koja je nagutana sa tablicama kofeina, kapsula za mršavljenje i koja je na dopingu tamo džulja, baulja i kopa Filipu oči, znači, ja to gledam iskreno. I meni je zabavno, ja sam to sve gledao u svom stanu letos i družeći se sa njima tamo vamo. Tako da, eto, do sledećeg uključenja budite na mom kanalu, očekuje vas još mnogo toga zanimljivog da vidite i čujete što sam spremao do sada. Tako da, puno vas pozdravljam i volim. Ćao svima, Brenton ovde.